деревца. Играю, певаю, заедно се радую. Боца и луткица, забава бескрајна. От доле ти не можеш, с нима да не пођеш. Боца и луткица, смести се и уживај. Лош сан. Jedne olujne večeri Boca, dečak Puž, se spremao za spavanje. Oprao je zube i ušuškao se u krevet, kao da je neko kucao na vrata. Možda samo vetar, pomislio je i nije obraćao pažnju, ali kucanje se posle par minuta ponovilo. Šta bi ovo moglo biti? Oboje je papuče i otvorio vrata, ali nije video nikog. Sigurno samo umišljam, reče i vrati se u krevet. Ali neko je ponovo lupao. Ko je? Iskočio je iz kreveta Boca uplašeno. Otvorio je širom vrata i pogledao. Crve, uđi! Tako si mali da te nisam primetio, šta se desilo? Loša sam sanjao, da li mogu da ostanem kod tebe? Reče crv. Naravno, možeš ostati ovde. Boca je od jedne kartonske kutije napravio crvu krevet. Izvoli, ovo će biti tvoj krevet. Ali šta će mi biti ćebe? Moja kapa će baš biti dobra. Kao prava vreća za spavanje. Dobro, crve, hajde sada da spavam, umoran sam. Boca tek što je utonuo u san, kada je crv prozborio. Boca, da li možemo da uključimo lampu, bojim se mraka. Ali nije mrak, osvetljava nas mesec, nema čega da se bojiš, hajde da spavamo. Gunđao je Puž. Ali jeste mrak. Uporno će crv. Nije mrak. Ali mrak je. Dobro, razvući ću zavesu, tako ćeš videti mesec. Osvetljavaju nas i zvezde. Hajde konačno da spavamo. Ljutio se Boca. Dečak Puž se pokrio ćebetom i odmah utonuo u san. Ali nije mogao dugo da spava, jer ga je crv ponovo probudio. Žedan sam! I crve! Reče brzo Boca. Ne mogu da dohvatim, pomozi Boca, molim te malo vode! Prenemagao se crv. Hvala! Šapnuo je crv. Lepo spavaj! Boca bi lepo spavao da ga nakon par minuta crv nije ponovo probudio. Hladan sam. Ne, noću ne jedemo, ujutru ćemo. Poviče Boca. Ali ja sam gladan, nisam večerao zbog oluje. Žalio se crv. Hvala, neću te više uznemiravati. Obećao je Puž i počeo da gricka jabuku. Ali nije održao obećanje. Spavam, bojim se. Probudio je ponovo Puža. Čega se bojiš? Upita umorno Boca. Ne znam, samo se bojim. Molim te, pričaj mi nešto, od toga ću zaspati. Dobro, ne marim, pričat ću ti. I onako mi ne dolazi više san na oči. Boca je počeo da priča crvu. Ispričao je kako je vetar podigao papirnog zmaja, kako su pronašli pečurkin šešir, kako je doktor Sova izlečio njegovu upalu ušiju i šta je dobila stonoga za Božić. Ali crv ni pola toga nije čuo. Od priče je utonuo u duboki san. Konačno je i Boca mogao da spava. Kada su se probudili, vetrovita oluja je prošla i zasijalo je sunce. Jel vidiš onu sliku iznad mog kreveta? Upita Boca. I ja ponekad loše sanjam i tada uvek pomislim na ovu vilu. Ona mi pomogne da odagnam loše misli i strašne snove. I tebi ću nacrtati jednu sliku iznad kreveta. Nekog koga mnogo voliš. Ako si tužan, samo pogledaj na nju i odmah ćeš se umiriti. Loši snovi će proći. Sunašce, nacrti mi malo sunca, njega jako volim. Uvek se smeši. Mnogo lepo izgleda, hvala! Reče zadovoljno crv. Zalepi je iznad kreveta. I crv je radosno krenuo kući.